Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermec. I ovu, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu Update Your Business, preduzeće iz Subotice koje se bavi poslovnim treninzima i edukacijama. Sa nama Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator. Dobrodošla. Hvala lijepo, bolje te našla. Pričamo u posljednjoj četvrtoj emisiji jednog mini serijala koji je posvećen faktički recesiji, odnosno kako da se pripremimo, prilagodimo, da što bolje i bezbolnije prođemo kroz recesiju u kojoj već jesmo, a tek ćemo da je osjetimo. Pričali smo o lošim međuljudskim odnosima koji tek tu dolaze do izražaja, pričali smo o nedostatku motivacije, pričali smo o ad hoc odlukama i sada pričamo o lošoj komunikaciji. O njoj ste već u prošlim emisijama nešto rekli i ostala je priča da je malo bolje izanaliziramo u ovoj emisiji. Sve su to pojave, ili da kažem, situacije koje uništavaju unutra organizam i zato je važno da pričamo sad o njima pred ili u recesiji, zato što one se pojačavaju samo sa recesijom. I to je nešto na što mi možemo da utičemo. Mi ne možemo da utičemo na spoljašnje faktore. U sljedećem nekom serijalu ćemo pričati o tim spoljašnjim faktorima, ali sada ovo je još uvijek unutrašnji faktor, a ako unutrašnji faktor, onda smo mi odgovorni i možemo da ga menjamo. I sad, tema komunikacije i loša ili dobra komunikacija, kad god tražite to na Google i ukucate, bezbroj članaka edukacije će vam se pojaviti i od čega možete da birate. To znači da je ova tema uvek aktuelna i ne možemo dovoljno pričati o njoj. Jer ljudi osete sad već da ili vide da sa lošom komunikacijom mi stvaramo i loše rezultate. Došli smo već do te svesti da kažem što više pričamo o tome da sa dobrom komunikacijom mi pojačavamo u stvari krajnje rezultate, odnosno dovodimo ih do boljih rezultata. Tako da, zašto je dobra, odnosno zašto je neophodna dobra komunikacija u recesiji, ja bih volila sad o tome da pričamo, iako smo ga dotakli već, odnosno dotakli smo već tu komunikaciju, ali prva stvar i prva zabluda koju želim da kažem da kada pričamo o komunikativnoj osobi, naročito kada čitam u nekoliko firmi, nekada prisustvujem prijemu ljudi i čitam biografije i komunikativna sa osoba. Ok, šta ti to znači da si komunikativna osoba? Ne zatvaram, ne zaklapam, što bi rekli. Nažalost, ima ta zabluda da ako neko ima dobru priču, on je komunikativan i to je super komunikacija. Pa nije. Znači, to je samo, ja to zovem brbljivost i priča u prazno ili priča, znači da jednostavno ta priča nema neku svrhu osim toga da se vi umorite i možda i taj drugi se umori koji je priča. Znači, brbljivost nije jednako sa dobrom komunikacijom, čak šta više. Upravo sam to htio da kažem, može bude loša. Izbrbljaće gde ne treba, što ne treba. Jeste. Znači, komunikacija, treba da znamo da je to u stvari prijem i predaje informacija, ali to ima i svoje elemente. Znači, ako nedostaju neki elementi, onda komunikacija nije dobra i ona se kreće u krug i uvek se vraća na isto mesto. Mene su učili na prošlom radnom mestu, tamo gde sam bila zaposlena, tvoj projekat, odnosno komunikacija, kroz ceo projekat je završen kad si izdala zadatak i kada ti je došao nazad povratna informacija. E, onda je završeno, jer onda možeš da prekontrolišeš i to ti je dobra komunikacija, odnosno dobar tok komunikacije. Kada si sve one, da kažem, šumove i ono što ti smeta, sklonio. E sad, šta treba da sadrži komunikacija, onda kad kažemo dobra komunikacija? Prvenstveno treba da imamo cilj i svrhu. Da ne pričamo samo zato da bi pričali, da bi ispunili vreme, naročito ne u recesiji kad ovako nam treba drugačiji fokus. Treba da imamo cilj i zašto hoćemo to nešto da kažemo i da to imamo na umu pre nego što nekome nešto kažemo. Ovo sad pričamo o komunikaciji u jednom preduzeću, u jednoj organizaciji i možemo i da zamislimo čak i hijerarhijsku strukturu, znači kako teče informacija od gore do dole ili vodoravno. Zatim, elemente treba da ispunimo, što znači da kome kažemo, da li treba nekoga da spominjemo u smislu osobe o kome se radi,
šta to tačno treba neko da radi, gde to treba tačno da radi, zatim s kim ili kako da uradi. Ovo može da deluje vrlo komplikovano, ali na jednom, ja sam već imala komentar, pa dobro, pa deću ja toliko, znači ja to kažem u dve reči i završeno. Da li tvoje dve reči nekome stvara nesigurnost i dodaje svoje mišljenje i svoje neko shvatanje? I kao treće, rok za povratnu informaciju, odnosno da ta informacija se vrati odatle je i krenula. Ako imamo ove tri stvari, znači cilj, svrhu, elemente, i ako imamo rok, onda mi nećemo dati prostor da se desi loša komunikacija, odnosno u hodu ćemo moći da popravimo ako je nešto pogrešno krenulo. I kada možemo da, kažem, pričamo ili govorimo da imamo lošu komunikaciju? Kada su te situacije? Ima jedna izreka, kaže, ne znam šta je hteo pisac da kaže. Znači, kada ne razumemo osobu šta je htela s tim da kaže, verovatno ta osoba nije imala ni cilj ni svrhu šta je trebala da kaže. Možda imala, ali ne zna. Prosto ne zna. Imate ljude koji... Nije ispoštovala te elemente, da. Ljudi koji prosto hoće, ali krenu, pa sreli ste se i u privatnom životu. Od Adama i Eve, pa sve do... Čovjek hoće da vam kaže da je danas bio poštar i onda krene. Jutro sam ustao, pa sam ovo, pa sam ovo, i dok dočekam da je došao poštar, 15 minuta. Po tome vidimo koliko je veština komunikacije nešto što se razvija, nešto što se uči. I to zaista je tema koja može da se nauči. Zatim, nemamo validne informacije za sebe. Upravo ovo, neko je nešto rekao, ali mi nismo dobili validne informacije sa čime možemo dalje da radimo. I opet sad pričamo o kolektivu, naročito kada se radi o izvršenju nekih zadataka ili predaje neke informacije. Zatim, nedostavljeni elementi. Radimo jako puno generalizacija. Naprimjer, jednog sam se setila koji pošalji mi izveštaj. E sad, to... Ili loše nam je situacija u preduzeću. To, još gore. Znači, ovo je još bolji šta primjer. Šta je loše? Da, znači... Možda je 3 od 4 loše, možda sve 4 loše, ali treba reći loše ovo, jer tačno. Loše ovo... I tu su elementi, da. Tako je. Znači, ovo je još bolji primjer, loša situacija u preduzeću. Šta ćete dobiti sa tim? Ovako će vam se urušiti odmah atmosfera u kolektivu, šta je sad loše, pa onda sa generalizacijom kreću manipulacije. Ne u lošem smislu da je to neko namjerno radi, nego aha, vidiš sad se desio rat, sad nestanak šećera, sad ovo, već napravimo nečega, a loša situacija može da bude samo da nije nam legla ona uplata koja je trebala danas da dođe, recimo. Da. Zatim, nemamo povratnu informaciju, otvoren je krug informacija, znači nije se zatvorio, nego ja sam izdala zadatak ili sam nešto pitao, ajde kažemo dole, pitao sam nešto šefa, on meni nije odgovorio, ja osim sad, da li se ljuti na mene, da li je zaboravio, da li se nešto desilo, znači x pitanje se pojavi. I imamo nesigurnost. I to je već problem. I već je problem, tako je. I ono, i zadnje stvar koju sam ja sebi zabeležila jeste opasnost kada, kažemo, podrazumeva se, pa valjda to treba svako da zna. Znači, čim krenemo sa podrazumeva se, mi smo sebi potpisali, znači, onaj deo da verovatno će sve krenuti po lošem. Nemamo podrazumevanje. Znači, uvijek je važna jasna komunikacija, naročito u recesiji, kada nemamo prostor da ispravimo lošu, znači, nesporazume. Jer od podrazumeva se, svako može da podrazumeva onako kako on misli. Slična je priča i sa nedovršenim ili polovičnim informacijama. One isto tako mogu da se... Selektovanim, da. Yes. Sa selekt, znači da prepričava se, zato su važni sastanci, da ista problematika može da se prepriča iz različitih uglova, jer neko razume iz 2-3 reči, nekome je potrebno 5 rečenica, nekome je možda potrebno da sasluša ceo projekat, proces da bi doneo neki zaključak. Žargonski se kaže, morate mu nacrtati sve. Da, ali to nekad nije loše. Znači, da. On će uraditi. Tako je. Ali mu morate nacrtati sve, a nekome samo kažete to, jeste. On već će da uradi sve, ali mora se poznavati, dakle, i osoba s kojom komuniciramo.
Tako da naša komunikacija je naša odgovornost, da mi budemo jasni, na to mi možemo da utičemo, ali isto tako, ako drugu osobu ne razumemo kao preduzetnik ili našeg radnika, onda mi imamo, možemo da mu postavimo pitanje. Da to ne prihvatimo zdravo za gotovo ako nešto nije jasno, nego da postavljamo kontrolna pitanja, kako si to tačno mislio, kako si to tačno uradio. Znači, to je ta veština upravljanja razgovorom koja se isto tako uči i eto jedan zadatak za preduzetnike na čemu mogu da rade. Da, a šta su najčešći uzroci, recimo, loše komunikacije? Mada smo već neke dotakli, ali da napravimo... Najčešći uzroci i ono što ja primećujem, da kažem, često na terenu, moram da kažem nažalost, jer to je onaj deo podrazumeva se. To je ono kad se nesvesno vodi preduzeće i nije se ubacilo, da kažem, svesnost u razradu sistema, to se tada dešava, kada menadžment ne komunicira sa zaposlenima. Znači, postoji jedan ogroman jaz između donjeg nivoa, da kažem, izvršioca i oni koji su u prvom planu sa radom s klijentima, između srednjeg ili top menadžmenta. Može biti jaz između sva tri, ali najčešće je to na jednom mestu i gde se jednostavno informacije prekidaju. Ne namerno. Negde se izgube, što bi rekao. Da, negde se izgubi. Znači, krenulo je negde, ali nije došlo do prave adrese. Nije se zatvorio onaj vaš krug. Jeste. Znači, možda je neki zaposleni ispoštovao hijerarhiju i poslao svom šefu upit, ali taj nije smatrao da to važno sad uraditi i jednostavno i posle se zaboravilo. Nije došlo do top menadžmenta, gde je top menadžment o tome treba da zna. Ili obrnuto. Jasno. Znači, jedna i druga stvar. Zatim, pretpostavke. Ja na osnovu toga što sam video pretpostavljam da se to i to desilo. Ili da to i to treba uraditi. Jesno. Znači, a uradim kad ono, ko ti je rekao? Znači, pretpostavke su vrlo opasne inače, naročito u recesiji. Zatim imamo delimične informacije, to sam malo pre spominjali, ono opasnost, kao pa valjda to neko zna, ovo već trebao znati. Kao kada očekuju od novog radnika koji dođe da odmah zna sve o tom poslu i da u prvom momentu može odmah da se prilagodi i da već zna sve. Znači, mi sami to znamo da je nemoguće i da je nama koliko godina trebalo da to razradimo, a kamoli novom zaposlenom. I da su posljedice u stvari svega toga kad se stvori ta nesigurnost, jesu konflikti, nezadovoljstvo, svađe, koje vi znamo posle kuda ide. Pričali smo o prvoj emisiji, tu možemo da pogledate, mogu naši gledalci pogledati prvu emisiju kada smo pričali o lošim međuljudskim odnosima. Znači, posljedica loših međuljudskih odnosa, odnosno uzrok, nije samo karakteristika jednog, da kažem, uljeza u firmi ili trule jabuke, već može biti i loša komunikacija. Kako da izbjegnemo te, ajde kažem, situacije i uzroke koji dovode do loše komunikacije? Vi na vašim programima to, pretpostavljam, da obrađujete? Da, to je jedno, da kažem, osnovnih problema kojim radim. Zato što uvek ispliva nešto i kada meni preduzetnik ispriča problem i kad počnem da postavljam pitanje, najčešće sam nadođem na to, pa ja možda nisam baš tako rekao. Tako da, jasna komunikacija je nešto što mi treba da razvijamo kod sebe i kao naviku, da se naviknemo da koristimo sve elemente koji su potrebni da bi dali jasne instrukcije našim zaposlenima. I ja isto tako na tim, da kažem, mastermind programu, to je najčešće radim s preduzetnicima i individualnoj grupi, ističem mnogo puta da to radite pismeno. Zato što o tome imate trag, to je jedna stvar, a druga stvar, ne razume svako na osnovu reči koje je čuo, već treba i da pročita i može da se vrati, a vi tačno znate šta ste definisali. A ako je to samo izrečeno i date instrukcije usmeno, vama se praktično gubi trag onoga što ste dali instrukcije. Zatim, može se jako lepo koristiti da imate svoje šablone. One informacije koje su vama važne, ne mora da znači da je radniku to važno, ali ako vi mu napravite šablon, recimo ja kad želim da dam ponudu nekom preduzetniku, ja mu dam šablon koji treba da popuni, jer ja na osnovu toga ću moći da sastavim svoju ponudu.
Isto tako, ako meni su potrebni neki izveštaj, ja mogu da uradim neki šablon za izveštaj ili neku proceduru koju on prati, po mom nekom, što ću ja na taj način istim jezikom pričati sa tim zaposlenim i znaćemo tačno gde je došlo do greške. Zatim, tu su poštovanje rokova, ne samo strane zaposlenog ili nas, nego i davanje povratne informacije. Da nije, da recimo dao sam zadatak mom zaposlenom da uradi to i to, a on jeste uradio, ali nije mi dao povratnu informaciju i meni stoji još otvoreno pitanje da li on to završio ili nije. Tako da povratna informacija zajedno sa rokom idu zajedno. Sastanci, znači nekoliko puta sam danas, odnosno u ovoj serijalu i danas pominjala sastanke, ali sastanci u recesiji su izrazito važni jer ljudi treba da stvaraju tu zajednicu, da pričaju o konkretnoj temi, ono što se tiče njihovog preduzeća i to je nešto što će biti jedno od najmoćnijih alata koje ćete moći da koristite. Tu su dobra pitanja i da i mi damo povratnu informaciju, odnosno da budemo transparentni sa informacijama prema našim zaposlenima. Da završimo. Uvijek volim da pričam o tome šta je uzrok, šta je posljedica i da vi posljedica možete tako da lečite da menjate uzrok, a ne da lečite posljedicu. Zato ako nismo zadovoljni rezultatom, onda treba da menjamo uzroke, a uzroci su sve ove anomalije koje smo odradili u ovom našem mini serijalu, počeši od loše komunikacije, od loše atmosfere među zaposlenima, od ad hoc odluka i o stvaranju motivacije. Dame i gospodo, bila je ovo Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator. Jasminka, hvala. Hvala. Njeno preduzeće Update Your Business bavi se upravo poslovnim treninzima i edukacijama u svrsi pomoći preduzetnicima da unaprede svoj biznis. I mi u ovoj emisiji pokušavamo ovim savjetima njenim da vam pomognemo u tom pravcu. Hvala vam što ste bili i ovog puta sa nama. Jasminki i njenom preduzeću hvala. A mi se vidimo ponovo za 7 dana u isto vreme na istom ovom mestu. Do gledanja.